Nadam se Gagi reaguje na moj OnlyFans. Znači ovaj video sam jedva čekao, ovo ti je bezopasno. Da! Pa šta je onda opasno? E, bote, ali moguće ne znaš ti šta je opasno. Moram da se subscribe-uješ na moj kanal da bi saznao. Oho, šta je ovo? A, ko bi rekao, a? Ko bi rekao, ako malo ne vi našta? Daj još jednu sliku. Ajmo još četiri. A, Gagi. Šta veliš? Ostao sam bez teksta. Da damo fanovima da ocenimo sliku. Ajde, može. Hoćeš da im damo jednu sliku, vidimo kako će... Daćemo fanovima jednu sliku da ocenimo. Da vidimo kako će reagovati. Nije li ovo? A to je opasno. Evo može. Ćao ljudi i dobrodošli u moj prvi video na YouTube-u. Danas Gagi reaguje na moj OnlyFans. Znači ovaj video sam jedva čekao. Tako da sad ja reagujem na njen OnlyFans. Jesi spremila slike? Da. Dobre, dobre. Pre početka ovog klipa, obavezno nas zapratite na Instagramu. Moj Instagram je tamnbojanica, Gagi. Meni Gagi, Danje Crta Vojdinović. I subscribeujte se na moj kanal. Tako da daj mi Tamara telefon, pa da vidimo šta ti imaš na svom OnlyFansu. Spremila sam nekih par slika, pa da vidimo. Video sam malo, znate šta je ovo? Slušaj, ne možemo baš sve da stavimo na YouTube. Reagovat ćemo na one koje smeju na YouTube. Daj, po neku koju ne sme, ono, cenzurisat ćemo. To ja kao da bi vidio. Da, Gagi, ili će da vidi? Cenzurisat ćemo tako da slobodno. Aj, pokazat ću ti prvo par slika koje su ono, bezopasne, što bi se rekla. Bezopasne, okej, okej. Evo. Prva slika, Gagi. Od 1 do 10 ocijeni. Prva slika. Ovo ti je bezopasno. Da! Pa šta je onda opasno? Ej, jebi ga. Ljudi, gledaj to. A vajda smijem da stavim ovo na YouTube. A? Mislim da smiješ. Ne znam, nemoj da mi ugase pre kanal zbog ovoga. Neće. A prvi je klip, napravit ćemo novi ako ga ugase. I to se kaže. Oči slika, pa desetka, šta ti kažem, desetka čista. A samo mi reci kako je ovo bezopasno. Pa bezopasno. Znaš kako su onda opasne, možeš da zamisliš. Idemo, čekaj druga slika. Ma da, ja ne smijem drugu sliku. Aj, kreni da voziš malo. Ajde. Evo druga slika. Jo, pa šta je ovo, bre? Jel ovo opasno ili bezopasno? Bezopasno, Gagi je. Bote, ali moguće ne znaš ti šta je opasno. Moram da se subscribe-uješ na moj kanal da bi saznao. Ja sam vidio par slika. Par slika jesi, ali vidio sam ja i opasne. Vidio sam ja opasnije slike od ovih. Koje su baš ono, verujte mi, ja nisam očekivao. Ali kako je ovo bezopasno? Ja se plašim šta će sada mi pokaže. 10 od 10, kidam bukvalo. Idemo! 10 od 10. Gagi na aparatima. Ajde, idemo sljedeću. Čekaj, sljedeća. Izvolite, gospodine. Ona meni daje sve opasnije i opasnije. Šta kažem? Ovdje mi se sviđa dizajn jelke. Kakva jelka? Kako kitim, a? Kakva jelka, moguće ovo. Neću da ocenjujem slike jer su sve desetke. Znači, ja samo govorim 10 od 10. Ali mogu da ih komentarišem jer sve su 10 od 10. Pa ništa, vidimo ovdje da si... Lepa crna dama sa velikim grudima. Vidi se da si trenirala tenis, to se vidi. Tenis. Idemo. Kitty, super, to je to. Ljudi, nije lako ovaj klip, samo da vam kažem. Ne znam šta da pričam, mnogo je teži klip. Ja ne znam šta smije da se prikaže u YouTube-u. Dobro, ti meni daj. Daj da vidim, a? Da, pa ćemo vidjeti da li to ostavimo u klip ili ne. Evo. Jo, brate, sad ti kad ne očekujem. Ja mislio da je, na primjer, prošla najopasnija od ovih bezopasnih, ako ovo bezopasno. Boga mi. Gledajte ovo, smije ovo na YouTube. To ide kao opasnijem, ide kao opasnijem, laganim korakom. Ovo može lagano kao opasnije. Okej. Šta kažeš, a? Pa 10 od 10. To se sviđa, a? Odlika je slika. Ostao sam bez komentara, tako da ono... To je bitno. Ajmo, ćemo malo da vozimo fanove po gradu, a? Ajde, ajmo da pustimo muziku onda. Ajde, gaz. Če damo fanovima da ocenimo slike? Ajde, može. Hoćeš da im doma jednu sliku, da imamo kako će... Ajde, daćemo fanovima jednu sliku da ocenimo. Da imamo kako će reaguju. Znači, naši fanove imaju najbolje beneficije od nas. Da se ponovo rodi se isto ponovio. Vozim ovoga benza na ruci novi erol. Smo bolj, ja vemo se čuje se. I u drugoj da smiri. Ale nemam vremena da trošim na budale. Rojim pare. Sudaci sa te kurave. Živim oga ko na filmu. Praznim bankomate, uplate, ležu na filmu. Zajca, nicera, krabe, gineri, gamigu. A ovi su malo, ti nemoj ove. Ne, ovi su mnogo mali. Nisu za klip. Može kru kasnije. Može da mu vidi. Može, ajde. Ćao. Opa, evo viš, ovo su moji fanovi. Najjači nasvijet, brate, ide gaz, brate. Javi ga, treba nam neko ko može reaguje na OnlyFans, ali vi ste malo mlađi. Ajde, poslećemo. Ovo mu kaže. Idemo, jedi ga. Ljudi se ljute iza, biraju, ali nas boli kurata. Naravno.
osjetljive, od noće znam ti osjetljive. Ameriko, baka, mafija, svaki dan menjamo auta, pore kada je u paklu izgledio. Evo ih braća. Braća su tu, čekaj da imamo, ko će? Ko će u klip, nek uđe. Koliko imate godina? Da. 14. Jebote. Nema veze, dobro. Pa? Skoro 15. Pa, dobro, može da provi. Čekaj, veže se, treba se vezati u saobraćaju. Da, u saobraćaju obavezno vezivati se, kao što vidite, ja sam vezana, ali nevidljivim pojasom. Nego tamo ima takve pojaseve da se ne vide napet. Pa, da. Uf, pa kako ćemo vi da reagujete na OnlyFans? A? Šta fali? Šta fali? Šta fali? Dobro, ajde pokažem one bezopasne slike, znaš? Da, najobičnije slike ćete da vidite. Vidaj, hoci li to od 1 do 10, jel može? Možete reći mi ovako, koliko nas dugo pratite? Tebe Gagi pratim 3 godine. Tamaru na OnlyFansu redom. Ti pratiš Tamaru na OnlyFansu? To je to, vrate moj. Idemo, legenda. To je to, vrate moj. Idemo, legenda. Kad stane, dođete u kadar. Tamaru, tebe sam i na tenisu nešto. Pratio si me, jel? Pratio si i tenis. Opa, idemo. To je to, pa onda pratiš nju duže od mene. Danas tenis, sutra tenis. Te si, vrate. Te ste, legende. Čekaj, ovo ćemo da stanemo, može? Tamara Bojanić, brate, glavni bradom! Ćao, ćao, bezopasnu neku, samo daj. Možemo. Pa nije to toliko bezopasno, čekaj. Skafandar ću nas... Može ova slika, a? A, Gagi, šta gaš? Ajde, evo ova, baš bezopasna slika. Ja sam sve to vidio. Ti si vidio, to je legend. Pa prati OnlyFans. Prati vrat OnlyFans. 10 od 10. Dobro, evo još jedna. Ljudi, snimamo nešto za YouTube pa ćemo posle, može? Ajmo još jednu sliku, onda druge da stavimo. Isto bezopasno. Baš bezopasno, opasno ne može. Da, imaš 18 godina, može opasno. Jevi ga, ti bi sad sve. Čekaj, evo druga slika, brate, sljedeća slika. Ćemo neku malo opasniju, ali opet da sme, onda vidi se 14 godina. Ajde, da vidim. 9 od 10. Zašto 9 od 10? 9 i pol. Ona prva ti je bolja? Ja ne. Da. Šta ti misliš? Ja tu sve znam apaj. A ti što već vidio, a brate, to ono je. Prati na OnlyFans kanal. Prati na što valja, realno. Pretplaćen si na OnlyFans. Opa, idemo bre. Slušaj ovako, samo mi reci prvo. Zašto si pretplaćen, imaš 14 godina. Mami, ne dati na karticu. Opa! Brat Flexi, ne radite. Nemojte to da radite. Eto, kupio se OnlyFans. Kako ti se sviđa OnlyFans? Super sve. Super sve, a? Do jaja. Kupi svakog mjeseca, jeli? Opa! Zavi mamu i tata, reci mamu i tata. Mama i tata, ako gledate klik. Mama i tata na aparatima. Pokazat ću ja, lagano. Dobro, moraju da znaju ako koristiš njihovu karticu. Nemoj tako da ne znaju. Da. Aj sad izađite druge, dođe. Hvala vam puno. Ko je najstariji na kuđi i to je to? Koliko imaš godina, brate? 17. 17! Ti možeš reći da viš nešto malo jače. To je to, ti? 15. Ej, jebi ga, brate, ali ima neko punoletan ovdje. Ajde, mora bezopasno i za njih. A šta radite na vi? Reagujte na moje OnlyFans. Ajde! Koliko ti imaš godina? 17. 17? 18 godina ima! Gledajte ga, on ima 18 godina! Idemo! Ako ti imaš 18, ja imam 62. Što snimaš ti, Bela? O, beži tamo! Te dozi čabe, beži! 9. A? 9. 9 i pol. Pa naravno da se ne vidiš, to ima ti brda glas, mladi imaš 11 godina, bre. 9 i pol, a? Dobro. Bilo bi 10 da se vidi, a? E, pa što nije 10, izlazi ti je za auto. Da! A još jedna slika, još jedna sada vide. Može ovako, ja? Neka bude ovo. Uf, to je baš jako. Čekaj, ajte. Može, smije li ovo? A to je opasno. Evo, mojci. Jebote! Ko je ste? Milion! To je to, braće, to volim, to volim. Zaslužili su krug sad, može. Zaslužili, aj krug jedan, idemo. To je to, ajmo jedan krug. Ajde, ajde. Šta radite, spotujete kola? Da, radiš, gdje radiš, brate? Svaka čast, radam ovu monument. 17 godina radiš, svaka ti čast. Svaka čast, brate, životem, svaka čast. Svaka čast, ali nemoj da dajemo reklame za to. Da. Brate, reci mi, kako ti ide spotovanje? Kome? Svima. Pa baba. A mene najbolje. Tebi ide najbolje, eto ti najmlađi. Idemo, bre. Po tvome si ti najstariji. Samo jedan video ima 100.000 pregleda, 110.000 pregleda. Moj video, brate, realno, moj auto je najviralniji na TikToku, se slažemo. Svako kog god izbaci auto moj, brate, ima preko 5.000 lajkova. Zato što još? Uvijek
i više, a dobro ima jedan brate 80.000 lajkova, ima preko milion pregleda. Znate šta će još biti viralnije? Kad ljudi kače ove klipove sa YouTube-a, ja mislim da će to biti najviralnije na TikToku. Najviralnije. Eto to je to, ovdje ćemo vas ostaviti pa mi moramo nastavimo klip. Mi nastavimo klip i onda ćemo se vratiti poslije, pa možemo ovdje se zezamo druži. Sad je vreme da ja reagujem na opasnije slike. Sad sam se malo oslobodio kad smo njih pustili. Ajde, ajde, može. Sad ćemo samo da... Ajde, samo prođimo ovdje u saobraćaj. Braća puštaju kad vide Rozi Jah 7, svi me puštaju, sve braća. To je to. Ajde, da vidimo sad koje su to opasnije slike. Opasnije slike. Uf, sad se već bojim. Znači, ono su bile bezopasne ljudi. Inače, opasnije će možda morati da budu cenzurisane na YouTube. Pa neće možda, nego će sigurno morati biti cenzurisane. Sigurno? Sigurno. A čekaj, daj da ne vidim. Znači, daj mi prvo da bude real reakcija. Kako misliš? Samo mi daj u telefon, pa ja da pogledam u telefon. Evo ti. Oho! Šta je ovo? A? Ko šta... bi rekao, a? Oooo! Ko bi ona, rekao ovako malo stvarno, nevinašce? Ona stvarno kad je rekla da je ono bezopasno, ono je bilo bezopasno. Gledaj ovo! Kakva je ovo dobra slika u pozadini? Ne, top, stvarno, a, top, 10 od 10. Evo, sad vidim zašto ljudi toliko vole tvoje OnlyFans. Znači, ovo je stvarno brutalno. Čekaj sad, ajde još jednu sliku. Ajmo još 4. Ajde imamo sljedeću sliku. Agagi. Šta veliš? Ostao sam bez teksta. Dobro, a? Jel moguće ovo? Kako dobar crveni kauč? A dobre, majmune. Ali još uvijek nije kako se zove. Ljudi, a ovo stvarno ne sve. A to još uvijek ništa, što inače kači na OnlyFans. Nego brate, sad ono, neću da te šlogiram nekim slikama i to. Znači ljudi, ljudi, ovo stvarno ne sve na YouTube. Znači ovo baš ne sve na YouTube, ovo je baš brutalno. Znači verujte mi, svi na njen sajt niste svesti koliko ovo je dobro. Ajde imamo još dvije slike. Možemo mi tako do sutra, možda ja im pokažeš i sve što imaš. Da. Čekaj samo da im ja da se uključim, da me čovjek ne ubije. Valjda neće. Evo. Šta je ovo? Ovo je baš brutalno. A? Ovo je baš brutalna fotka. To ja, brate, naravno da mogu da gledam cijeli dan. Ovo je baš si dobro ovo uradila. Ovo je baš brutalna fotka. Isto ne sme na YouTube. Jebi ali ga, baš, ljudi, šta da vam kažem. Baš je profil, onako umetnička fotka. Baš je dobra fotka. Dobre. Iskreno, ovo je baš 10 od 10. Ovo baš kida. Hvala. Ajde imamo još jednu još fotku. Još jednu, može, jel? Ja? Mada neću da umrem na tu poslednju. Nećeš. Joj, ovo je stvarno najbrutalnija fotka. O, hvala. Koliko je dobro, šta je ovo? Hvala. Puca, ovo isto. Svaka slika ljudi koji mi je pokazala je 10 od 10. Nijedna nije dobila 9-ku, sem od onih. To sam ti ja. Sem od onih. Njih smo... Čuli, šari se, dobri su klinice, najjače. Dobri su. Gotovi mi je baš ne, dojaješ. Puca, slika baš, OnlyFans ubija. Sad znam zašto ljudi tu idu. Znači, verujte mi, ovo je nešto najbrutalnije. Hvala. Evo ti ovo. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Obavezno nas zapratite na Instagramu i mene na OnlyFansu i šta da vam kažem. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!